ako bi nešto voleo. I da se čulo da sam rekao, ajde u... E sad, nisam odrastao na dvoru, pa normalno psujem. Ja sam ovaj, to nije moguće. Kad je dosadna utakmica, gore ne može. Strašno. Zdravo svima, ja sam Marija Mijajlović, rođen 1972. godine, a sportski novinar već godinama je na Face televiziji već pune tri decenije. Ja sam mnogo puta. Ma dobro, to su neke onako i žargonske situacije, ono, ne ja, mislim, ne u eteru, ovaj, mislim da mi se u eteru jedan put dogodilo da nisam znao da nisam spušten, kako mi to kažemo, u žargonu i da se čulo da sam rekao, ajde u... E sad, kako to već ide? To je jedini put bilo u eteru, a ovako, a što će? Nisam odrastao na dvoru, pa normalno psujem. Naravno, moram znati ne samo imena, nego i sve podatke o njima. Sva 22 igrača koji istrče na teren, moram imati o njima sve elementarne podatke. Ne, ovaj, osim ovako, kad je reprezentacija, onda da, to se podrazumeva. Kad je naš tim protiv stranog, da. Međutim, kad su u pitanju mečevi strani klubova između sebe ili domaći naših ju klubova između sebe, onda nikako. Kad je reprezentacija u pitanju, onda široko je polje ovako, nije umesno. Jel, ako ja navijam za Romu u Italiji, ne navija neko drugi. Jako teško. U stvari, podaci su najpotrebniji za lošu i dosadnu utakmicu. Jer ako je utakmica dobra, što se meni dešavalo, ja onda mnogo papira pod utakmice bacim koje je neiskorišćeno, ali nisam stigao da kažem. Međutim, bilo je toliko dosadnih utakmica da je iskorišćen svaki podatak, pa čak i malo mozga na kraju, da se sve to pokrije. Strašno. Kad je dosadna utakmica, gore ne može. Pa, mislim da je to u pitanju ono, neki odnos i dogovor. Dva komentatora pre utakmice se dogovore, on je jedna ekipa, ja sam druga ekipa ili, primjer radi, recimo, ko kad sam radio sa kolegama, recimo da jedan kolega malo više priča o istorijatu, drugi o sadašnjosti, ali to je neka ono spona da mora ono sad da bude možda nekom smiješno. Ko muž i žena, ko će da imaju dobar brak, tako i dva komentatora moraju da se dobro dogovore ovaj, pa da obave prenos, ali samo ono, da ne bude onog velikog uletanja, nego da samo to podijeli otprilike, eto ono, eto kao igraju Bayern i Barcelona, pa jedan komentator je Bayern, a drugi komentator je Barcelona, na primjer. Najbolje bi bilo u trenerci, ali to nije moguće. Pa ono, ja sam radio ono prenosu što kažu ljudi ovaj, u nekoj klasičnoj garderobi, kao što sam i sada, to su ono što kažu ljudi farmerke i ovaj, ostale stvari. Ali, ja inače od svih izuma na svetu najviše volim trenerku. Ja bih živeo u trenerci da mogu, ali ne može se pojavljivati u trenerci gde hoćete. Ne, ipak bi ja rekao, ipak moramo znati da trener ima licencu, da trener ima diplomu, da je to njegov posao i ja se nikad u prenosu nisam uplitao trenerima. Sama publika vidi da li tim igra loše ili dobro. Nisam pristalica toga da komentator mnogo drži neko predavanje, ali ipak to nije naš posao. Naš posao je praćenje igre. Jedan komentar koji manje vide i ljudi, auditorijum, koji gledaju tu utakmicu i nikad nisam želeo da se uplićem u odluke trenera. Ok, ponekad se dogodi neka izmena, pa malo svi začudimo, međutim, taj čovjek je plaćen za to, ima diplomu za to. Mi novinari radimo drugi deo posla i mislim da to ne bi trebalo mnogo da se ovaj kosi. Nisam baš pristalica toga da komentator sebi daje za pravo da utiče na posao trenera. Sarajevo. Svako bi nešto voleo, za mog života nećemo.
E sad ono, šta će biti u budućnosti, vidjet ćemo. Moramo da napredujemo, da odemo nakon svjetskog prvenstva prvi put na Evropsku, pa da vidimo šta će biti. To je malo bilo onako pitanje, pa optimistično mislim. Kaže, moja majka ima uzrečicu, nikad ne reci, nikad. Pa ima istine u tom, nikad ne reci, nikad. I meni u životu neke stvari koje su delovale nemoguće, pa se na kraju obistinjile, ko zna. A ovako, realno gledano, otiću s ovog sveta, to se neće desiti. Ko zna, u tom momentu je bio dijamant i neki drugi, nešto drugo. To je bio trenutak inspiracije, momenta. I tako često, neki su mi prijatelji pitali to. Mislim da ne postoji druga reč. Ostalo je tako zapisano. Pa eto, mislim da je najbolje kad je sve što čovjek u životu radi neposredno. I mislim da tada ispadu najbolje stvari. Samo neposredno. Šta ti se najviše sviđa u poslu? Pa najlepša stvar je što upoznaš sportiste, navijače, druge neke ljude, ono, iz razne neke druge sfera života koji vole sport i koji onda vole prenos i onda tako širiš ta poznanstva, malo i otputuješ i jednostavno uvijek se ono nešto dešava i to je ona najlepša strana. A na mom primjeru, eto, usput sam se izbližio s mnogo ljudi, eto, koji me znaju, pozdravljaju i to je baš najlepše. Da li ima nešto što te nervira u poslu? Pa ima svakako. Ne mene, što ja pogrešim ili nešto drugo, nego me nervira što je ovaj posao i suviše sklon reakciji javnosti, nekad i nepravedno. Mislim da je to jedan okej posao i ostalo, ali da ga malo nekad se preteruje u tom. Nekad smo mi ljudi koji se bavimo ovim poslom po meni neopravdano žigosani, isprozivani, sve ostalo, kako ja to često volim reći, pas laje, karavane prolaze i na kraju krajeva, meni je uvijek najveći ponos bio da ljudi iz sveta fudbala znaju da se ja razumem u to i to ipak najviše znači. Da li bi mogao dati neki savjet početnicima? Pa mislim da vole i da uče, ali zaista ja sam ono malo starija garda i kad sam krenuo zaista sam imao mnogo mentora sa velikim iskustvom koje sam poštovao, kojima sam se obraćao sa vi dok nisam dobio dozvolu na ti i nisam nikad u životu preskakao stepenice i nisam postao komentator u roku od 2 mjeseca, nego je to mnogo duže trajalo. Ja sam ponosan na to što nisam preskakao stepenice i zahvaljujem se svaku ko me naučio. A mislim da ovi mlađi jednostavno nije sramota pitati. Ja i u ovim godinama učim od ljudi, nema sad veze ko ima koliko godina, ali poenta života je napredovati, a ne imati neke komplekse i ostalo. Maki, ti si poznat po tome da od svake utakmice napraviš pravi show. Imamo mali izazov za tebe. Tvoj je zadatak da dodaš svog posebnog šarma ovoj nevjerovatnoj utrci pasa korgi. A to si mi, joj, šta mi je pripremila, daj da vidimo. Ja sam morao pristat na ovo, da znate. Au, evo ga, King 1, Mickey 2, ko je ovaj ovdje treći, nekakav, ne znamo, ne mogu da vidim ime, izvinjavam se. Četvrti je Šarlatan, peti je Sanjalica, šesti je, vidio sam pet, počinje trka. Ja ću da navijem za Sanjalicu koji se nalazi u 5. stazi, čini mi se. Ajde, Sanjalice! Ne, vodi staza, gdje je skrenuo ovaj sa stazom, broj 2, međutim broj 4, čiji je gazda izvesni John iz Minnesota pobedio. Pobjeda za psa koji se zove, da vidim samo, Svetac je pobedio, čiji je gazda John iz Minnesota, koji ima 4 godine, i koje još podatke ovdje da vidimo? Evo ga, pobeže ovdje, ne može šta da radi. Jesam se snašao ja ovo? Pa jesam. Znači, a kako sam ovo izmislio da je gazda ovaj iz Minnesota, ne znam što mi je Minnesota pala na pamet. Dakle, trebao sam da imam ličnu kartu svih 8 učesnika ove trke, kad su rođeni, kojim je gazda, odakle su, kojima devojku, kojima
dečka i ostale stvari i onda da to upratimo i da vidimo. Ali u svakom slučaju ovaj za kog sam ja navio u stazi broje 2 je skandalozno ispao iz trke. Pa nije bilo ovo loše, ovo sam prvi put komentarisao.